Verovatno poznat gledalcima Kopernikus televizije. Takođe, nova zvezda KCN Rekordca jeste Marina Bozalo. Dobar dan, dobroveče Marina. Dobar dan, pozdrav vama, pozdrav svim gledalcima televizije Kopernikus ovde i širom sveta. Svakako, ovo nam je, da kažemo, prvi intervju. Vi ste naša zvezda, ali u ovoj emisiji prvi put imamo priliku da otkrijemo neke stvari o vama. Marina, koliko se vi već dugo bavite muzikom? Pa, ja se muzikom bavim 19 godina. Nisam, mogu slobodno reći, nisam bila prisutna ovako u medijima, ali sam jako, jako puno radila, puno putovala i evo sada je došao trenutak, nekako ja bih rekla, sklopile su se sve kockice da, eto, da uradim jedan CD, da to bude kao jedna kruna moga dosadašnjeg rada. Pesma se već jedna, da kažemo, vrti na našim kanalima, Ulice Beograda je sad. Što kažete, bili ste, putovali ste, 19 godina je prošlo i sad Beograd je dobio svoju pesmu. Ko je radio na toj pesmi? Ulice Beograda, muziku i aranžman uradio je Vlado Prljić. Snimala sam u studiju u Čikagu. Tekst sam uradila ja. Znači, lično onako, iz mog srca, moja lična osjećanja i nešto što, eto, što veže neke i uspomene i sve lepo iz Beograda, iz grada u kome sam ja rođena, a u ostalom ne mora biti samo za Beograd, može da bude i za druge mlade ljude i svih generacija kojima se desila i ljubav i prošla i gde su opet novi naraštaji u pitanju i opet nešto lepo. Neki zov nostalgije se tu osjećaju. Da, sigurno. Vi svakako znate kakav je mentalitet tamo, što se kaže preko i u Čikagu i u dijaspori, koje pesme naši ljudi tamo najviše vole? Pretpostavljam da je to tako nešto, nostalgično. Pa jeste, naši ljudi dosta vole nostalgične pesme, mada, ne znam, ima i tih balada i ljubavnih. Sad i u Čikagu i u Njujorku gde ja živim, New Jersey i tako. Svuda je to isto. Muzika je nešto što je našim ljudima dosta, mogu reći, ovako u srcima. Da li inače pišete pesme? Da, pišem pesme i mogu da kažem da su se mnogi ljudi iznenadili sada kad sam ja u pitanju. Kao, Marina, pa gde si ti bila do sada? Ali ja sam uvijek rekla, pa ja nisam tekstopisac, nisam. Tako da, eto, došlo je neko vreme da ja pokažem šta mogu i šta znam. Kako je pesma već sada prolazi? Na početku razgovora sam rekla, vrti se već na našim kanalima. Da li vi sad pratite tok kako publika reaguje? Da, pa pratim i baš su jako, jako pozitivne reakcije i zadovoljna sam i kako pesma prolazi i zadovoljna sam sa saradnjom, sa kućom. Našom kućom, naravno. Ovo je tek početak. Dakle, Ulice Beograda je nekako pesma koja će otvoriti, da kažemo, ta vrata. I vi ćete sad, da kažem, početi i za nas i da se gledaocima predstavljate, naravno, iz dana u dan i sa novim pesmama. Moram da vas pitam, imate nekog ko brine o vašem izgledu, stylingu? Kako to dođe kod pevača i pevačica? Se sami brinete? Pa što se mene tiče, ja sam ovako jako specifična osoba. Znači, oblačim nešto što ja volim, što se meni dopada, a to je više onako nekako da to bude elegantno, fino, kulturno. To je neki moj stil, mada uvek kažem, pozdravljam svaku moju koleginicu koja ima svoj stil, nebitno da li je to u pitanju nešto drugo. Znači, svi se mi razlikujemo. Ja jednostavno volim to i ništa ne volim, samo nešto po svaku cenu. Znači, mora to da je ipak neki kvalitet. Primetili smo naravno da kroz ove playbackove i spotove koji se vrte kod nas da imate vrlo interesantne haljine, što moram da pohvalim i u ovoj današnjoj emisiji. Hvala. A sada, što se tiče Ulica Beograda, da li treba još nešto da napomenemo pre nego što predstavimo gledaocima, da kažem, ovako sad iz studija kako ta pesma zvuči? Pa ništa, eto, ja bih pozdravila sve gledaoce, pozdravila bih sve moje prijatelje, pozdravila bih jednostavno sve ljude širom sveta i moje najmilije koji su uz mene ovako sve ove godine, koji su uvek verovali tome što ja radim i kažem, ovo je jedna kruna moga rada, bez ikakvog opterećenja, bez ikakvog takmičenja, jednostavno to je nešto moje, eto. I jako sam zbog toga zadovoljna i pozdravljam sve moje prijatelje u Americi u svakom slučaju. Poštovani gledalci, Marina Bozalo, dakle, hvala vam na razgovoru. Sada ćemo imati priliku da čujemo i da vas vidimo, naravno, na podijumu uz pesmu Ulice Beograda. Hvala lepo, hvala prijatnom.